Gledajte televiziju N1, dobroveče. Krajem prošle godine objavljena je knjiga mog kolegi i novinara Nedeljnika Vreme Miloša Vasića, Moj muški život. Radi se zapravo o zbirci kolumni pisanih i objavljenih između 2011. i 2013. godine. Uvek je zanimljivo vratiti se unazad i pogledati sadržaje i to kako nam je izgledao društveni, politički i kulturni život pre samo nekoliko godina. Upravo to ćemo raditi večeras. Gost Presinga, moj kolega, novinar Nedeljnika Vreme, Miloš Vasić. Miloše, zdravo. Hvala ti na tome što si sa gledalcima televizije N1. Da li ti se čini da su prošli vekovi od tih kolumni iz 2011. 2012? Zato je jako dobro čitati to sve iznovo u knjizi. Moram kažem da mi se jako dopalo kad sam čitao ponovo. A vekovi su prošli sigurno. To je... Mislim, moja ambicija je bila nešto sasvim drugo. Moja ambicija je bila da se malo odmorim od politike, kriminala, policije, službi bezbednosti, spoljno-političkih budalaština, avionskih nesreća i toga, ma nije mi mnogo pomoglo, ali sam bar imao jednom nedeljno onu priliku da pišem o običnim životnim stvarima koje su od značaja, ali sa njima, koliko sam shvatio, niko ne bavi. Upravo sam teo te pitam da li si čitao svoju knjigu, koliko apsurdno zvuči, ali osim što si je napisao, naravno. Pa kako ti izgleda to sa ove distance? Je li ima, recimo, kolumni s kojima imaš problema? Koje možda ne bi potpisao? Ili koje bi ponovno napisao? Ja jako pažljivo pišem. I držim, stojim iza svega što sam napisao tu. Nemam apsolutno nikakvu dilemu oko toga. Je li imaš neku omiljenu kolumnu iz ove knjige? Ma ima ih nekoliko. Ono, u principu, što bi rekla moja urednica Jovana Gligorijević, gde god je reč o ženama, to volim. Pa, ajde onda da pređemo na žene. Ja sam vidio sam naravno predgovor koji je Jovana Gligorijević napisala. I u tom predgovoru Jovana Gligorijević piše da je naslov knjige izazvao dosta burnih reakcija na društvenim mrežama, da je čak bila i ocena od strane, kako ona piše, sajber feministkinja, da je knjiga na neki način seksistička zbog naslova i zbog načina pristupa temi. Ja mislim da treba pročitati knjigu. Ja inače se s tim feminizmom sam imao još sredinom 80. godina kao novinar NIN-a određene debate, jer sam pokušavao na fin način da skrenem pažnju da neke stvari ne može baš tako. Pa sećam, imao sam polemiku sa Slavenkom Drakulićem Ilić. Pa, ali to sve završilo na vrlo konstruktivan način, mislim, Slavenka i ja se dalje dobro slažemo. Ali naslov taj, Moj muški život, je zapravo bestidno ukraden od Filipa Rota. Filip Rot ima jednu knjigu koja se tako zove. I ta zbirka kolumni je nastavila tako što sam ja godinama, dobrih 20 godina sigurno, skupljao u jednu posebnu fasciju. Sve te nekakve svakodnevne stvari o kojima se, recimo, u britanskoj i američkoj štampi, francuskoj, italijanskoj, piše podnormalno. Kod nas toga nije bilo. I onda sam rešio u jednom trenutku da se odmorim, da pročistim, ono, to je ispala fascikla od 1,5 kg. Da vidim koje teme tu dolaze u obzir, koje ne, i onda sam krenuo sistematski, mislim. Šta će čovjek bolje nego da krene od gaće i čarapa, na primjer, i takvih stvari. A zbog čega ti baš taj fenomen odnosa muškara-žena interesuje, da ne moramo odmah na političke teme, ove krupne i provokativne? Ne. Pa interesuje me iz potpuno jasnog i očigalednog razloga. To je izvor... Dobro, osim što je muškarac, jel? Ne, to je... Muško-ženski odnose su izvor čitavog niza problema, neuroza i još gorih stvari. To treba dovesti u nekakav red, barem u glavi. Pa ako ga već dovedem u red u glavi, ajde ga i napišem. To je moj pogled na tu stvar, to je jedan skroman predlog. Kako vidiš, ajde da postavim ovako to pitanje, kako vidiš, kako se to kolokvijalno kaže, poziciju žene u našem društvu? Formalno mi jesmo društvo koje stremi rodnoj ravnopravnosti potpuno, u realnom životu ne bi se reklo. Ne, vidi se jedan određeni napredak u toj stvari, ali to je malo duža priča.
što bi rekla moja mama, koja je prvoborac i predratna feminiskinja, i pokojna mama je stalno govorila, znaš, kaže, nekada dok nismo bile ravnopravne, jedna plata je bila dovoljna da se živi, ono, za porodica živi. E sad nije dve. I ima to i taj svoj ekonomski ugao. Takođe, pritisak na tržište rada, sad opet ću biti politički nekorektan, ali ko sam ja da nekome savjetujem ili zabranjujem da radi ovo ili ono? Ajde, izvolite, ono, vozite avione, ja imam veliko poverenje u žene vozače i žene pilote. Tako da nemam apsolutno nikakvu primedbu što se toga tiče. A radite što god hoćete da radite. Dopustite mi samo da imam neko svoje malo mišljenje u tome koje zapravo nije antagonističko. Dobro. Pretpostavljam da si gledao skupštinsku raspravu kad smo već kod seksizma. Iskreno da kažem, za Batu Gašića smo znali da je prostak od uvek. Tako da me ta njegova blesava primedba nije preterano iznenadila. Prijatno me je iznenadila reakcija novinarske profesije. Koleginica i kolega koji su bokom i bili zapeli. I što je više to Vučića nerviralo, oni su više zapinjali. To mi se jako dopalo, moram da kažem. Da ipak, mislim, ajde i... Mislim, imali dosta za njih, mislim. Jer kako su krenuli, to više neće moći ništa. Ono što me najviše brine, to je jednoglasnost. Kad su birali, jednoglasnost kad su smenjivali. Jednoglasnost je problem. Nije problem Bata Gašić, on je zamenljiv. Ali, ako doživimo situaciju gde 4 minuta traje aplauz, pa nam onda to utrljava televizija Pink u svakim vestima, na svaki sat, sva 4 minuta. Pa se oni gledaju ko će prvi da prestane. Pa to smo imali za vreme Staljina i Hitlera. Da ne govorimo o nekim novim, recimo Severna Koreja. Hajde da vidimo ko će prvi da prestane da bljeska majčinsin. A kako tumačiš, da tako kažem, tu vremensku distancu od trenutka kada je premijer saopštio da ministar Gašić više neće moći da bude ministar do trenutka kada je zaista uputio parlamentu na raspravu što smo gledali pre neki dan? Mislim da smo mu se dosadili na kraju krajeva. Misliš da je to i politički neka vrsta inata? Ima to, ne. Kod njega je inat jedan od osnovnih principa politike. Međutim, njemu se bilo omaklo da nakon one tragedije sa helikopterom bubne javno da ne da ni Lončara, ne dam Lončara, ne dam Gašića. A sad, kad on nekog ne da, onda je malo nezgodno kad mora da ga da posle. Pa je verovatno čekao da se to zaboravi. A kako ti je izgledao najpre ovaj gest sa napuštanjem parlamenta od strane poslanika vladajuće koalicije i kako ti je zapravo, da li vidiš taj tweet ministra odbrane zaista kao dovoljnu provokaciju? Mislim da je to bilo unapred dogovoreno. Oni su tako lepo, mislim, u stvari možda čak i ne mora da se unapred dogovara, znaju oni sami šta treba da rade. Kao što i udvorička štampa ne mora da dobije instrukcije iz nekakvog štaba ili glavnog odbora. Udvorička štampa zna sama šta će da piše. Pa treba povremeno da ih se malo umiruje. A kako ti izgleda sam tweet? Pa tweet izgleda onako, kako kažem, šutanovački. Šta to znači? To znači da je moglo bude i duhovitije. Eto. A s druge strane, to je još jedna ilustracija da se treba kloniti društvenih mreža. Ja apsolutno neću da ih pipnem ni službenom palicom. Ni Facebook, ni Twitter, ni ništa. To apsolutno za mene ne postoji. Dobro, pričat ćemo nešto malo kasnije i o društvenim mrežama i o potencijalu tog spektra, da tako kažem, medijskog u predstojećim izborima. Ali ono što sam teo da te pitam sada jeste, da se vratimo ponovo na našu profesiju, Marijan Rističević, jedan od poslanika vladajuće koalicije, je mahao fotografijom naše koleginice Antonele Rihi. Kako je tvoj pogled na taj gest? Pa i Marijan Rističević je takođe poznati prostak.
Tako da, to što on voli da maše fotografijama, u najvećem broju slučajeva to je potpuno irelevantno za temu. Ali pošto Marijan Rističević duži Zorana Živkovića, jer svaki put kad Zoran Živković nešto kaže, Marijan Rističević je to odmah tu da mu replicira i to je već postalo monotono jer, hoću kažem, nije baš kreativan. Jel? Maša nekakvim slikama, maša nekakvim papirima. To je inače stari radikalski štos, mahanje papirima na kojima inače ne piše ništa. Ja se sjećam onih listi čuvenih koje su pravljene, listi novinara. Mislim da ih je Vojislav Šešelj lično pravio i lično upisivo imena. Podobnih, nepodobnih izdajnika i tako dalje. Dobro, ali kažem, to je isto bilo početkom 90-ih i na to smo isto okurili. Navikli se čovjek na svašta. Zanimljiv je taj izraz duži. Jel bi nam objasnio konkretnije? Zadužen, zadužen je za njega. To je ono iz vojničke terminologije. Zadužiš čizme. Evo, ovaj je zadužio Zorana Živkovića. I sad svaki put kad Zoran zine, mora i on. Kakva će biti politička budućnost Bratislava Gašića po tvoje proceni? Pa svačekat će se da se ovo zaboravi. A to će se vrlo brzo desiti, a budući su on i gospodar Vučić jako bliski, naći će se iza njega nešto. A u ostalom, čovjek ima zanat u ruke, ima hleb. Ono, koliko vidim, dobro mu ide. Ne bi se ja za njega mnogo brinuo. Dobro, ajde da pređemo na još neke teme iz tvojih kolumni. Jedna od onih koje sam uočio, koja mi je vrlo zanimljiva, jeste bila priča i kolumna o knjizi Bilo je to ovako, odnosno memoarima Mirjane Marković, supruge pokojnog predsjednika Srbije Slobodana Miloševića. Pitao sam puno ljudi koje ja znam da li su čitali tu knjigu, neki su imali čak i u rukama, gotovo niko nije čitao. Ti si jedan od retkih koji je pročitao svih, ako se ne varam, blizu 1000 strana. Te knjige. Koji je bio tvoj prvi utisak nakon čitanja ove memoarske literature? Kao prvo, ja sam disciplinovan čitač. Mene nije mrzilo da pročitam neki 4-5 hiljada strana knjiga koje se pripisuju Voji Šešelju, on siromasti naveze. Ono izlazi pod njegovim imenom. Jer mi je to iz nekog razloga bilo zanimljivo. E sad kad sam uzeo da se bavim Mirom, ono što je najzanimljivije u toj knjizi, to je zapravo sukob između toga što piše unutra i moje, kako da kažem, memorije pamćenje. Vrlo dobro pamćenje. Čak sam i zlo pamćenje. Sad ja čitam ovo, pa čak i mislim da smo to bilo u istom gradu, u istoj državi, odakle sad ovo. I on čovjek to počne čita kao neku vrstu političke fantastike. Pritom, naravno, knjiga je užasna gljavaža. Strašno. Šta je ono što, to sam također primetio u ovoj kolumni, šta je ono što je sve Mirjana Marković prećutala? A bila je u prilici da zna i znala je? Prećutala ona mnogo toga. Ona uopšte nije primetila da je ubilo Ćuruviju u tim svojim memoarima. A nije primetila ni atentate na Vuka Draškovića. Pa čitav niz stvari nije apsolutno konstatovala kao to ne postoji. Pa najlakše je kad ga nema. I ono što mi se dopalo, to je ona njena sad, kako se ona iz Moskve obračunava sa bivšim prijateljima. Ono, neprijateljima, to ajde, to se podrazumeva. I politički protivnici. Ali bivši prijatelji, ono, ko se sve nije javio nakon 5. oktobra? Pa ko se sve nije javio kad je Sloba uhapšen? Pa ko se sve nije javio kad je Sloba dopao Haga? I tu ima ovako vrlo zanimljiva galerija likova. Kad već smo pomenuli Ćuruviju, kako gledaš na to da to ubistvo kao ide i za državu, kao i za Mirjanu Marković, kao da ne postoji, da to tako kažem, pošto i dan danas nemamo epilog u sve komisije, namere i, da kažem, izraze političke volje da se ono reši. Evo se vuče nekakav sudski proces i to polagano. Oni najviše vole da to rade polagano. I da razvlače. E sad, pošto ovde ne postoji šansa za zastaru, onda ćemo da vidimo na kraju šta će biti. Onaj koga su označili kao strelca, Miki Kurak, eno ga lovi velike mačke po Africi, koliko vidim, baš ga briga.
Evo Dante ekstradicije nema, a i bi se soli na rep u kraju linije. A ova dvojica kako će se izvući, ja ne znam, trojica. Mada je, mislim, za Milana Radonjića je sigurno jasno da je umočio. Sad, ovi ostali ne znam. Zanimljiva je ta priča koju najviše posljednjih godina gura zapravo Vuk Drašković o tome da o tim frakcijama tajnih službi, obaveštenih službi i tako dalje, da je prosto jako teško uvek rešiti te slučajeve, makar se radi o najtežim ubistvima, jer i dan danas postoje interesne grupe koje štite te ljude. Postoje lobby unutar službi koji na neki način direktno ili indirektno opstruišu zapravo dovođenje do kraja takvih istraga. Kakav je tvoj utisak? Razgovarao sam ja sa mnogima od tih ljudi i tu su dva prva utiska. Prvi utisak je vrana vrani oči ne vadi i tačka. To je pravilo. Drugi utisak je da oni, da njima strašno stalo do očuvanja tajnosti onoga što oni zove metodi i sredstva rada. A najstrašniji smrtni greh u takvim službama je dekonspiracija, tako zvana, kad neko otkrije nekakvu tajnu. I na to se loše gleda, a i u ostalom, zašto bi oni sebi još više obarali rejting i ugled u javnosti, pogotovo nakon epohalne kompromitacije koju su imali pod Miloševićem i kasnije. Mislim, ne zaboravimo da su upravo pripadnici te službe ubili premijera Đinđića. I radili heroin, radili kokain, sve su radili. Šta će jednoj službi državne bezbednosti 660 kila čistog heroina broj 3? Znači, da, ko se toga još seća u sefu komercijalne banke? Ja se sećam. Znamo i ko je posljednji držao ključ od sefa. Sve znamo. Ja sam napisao krivičnu prijavu, pa sam napisao dopunjenu krivičnu prijavu, pa sam to sve lepo objavio u novinama. Niko trepnuo nije. Koliko je te bivše državne bezbednosti, a danas bije živo u svakom mogućem pogledu? Evo, to je ono što je zanimljivo. Pa ovi mlađi su ostali, ovi stariji su... Ne misli fizički, nego mislim na sisteme rada. Pa kažem, ostali su, ovi stariji su uglavnom otišli u penziju, mlađi su ostali u službi. I sad moram da kažem, znam nekoliko ljudi kojima bih ja rado poverio vlastitu i državnu bezbednost, koji su apsolutno ljudi na mestu. I imali su čak i relativno visoke položaje u jednom trenutku. Pa su ih izlaktali, počelo od Koštunice pa nadalje i sad drže ih po inostranstvima kao oficire za VSU. Misliš da su nam najbolji kadrovi van zemlje? Je li to poro? Pa tako mi nekako izgleda. Je li ono da ih najuriš ne možeš, pošteni su ljudi, ne možeš da im nađeš, a stalno ti se nešto pletu pod nogama i verovatno bi pravili probleme kad bi znali šta se radi. Dobro, vratit ćemo se ovoj temi nakon kratke pauze. Pink Lady, mnogo više od jabuke. Pouzdano rešenje svih oftalmoloških problema po najvišim svetskim standardima. Oči u oči sa svetom. Sveti Vid, specijalna bolnica, Dobročina 27, Beograd. Turistička organizacija Srbije vas poziva na Kopaonik, Zlatibor, Taru, Zlatar, Staru planinu, Sjenicu i Divčibare. Izaberite na www.srbija.travel da zima prija svima. Avantura koja traje. Argus Tours. Gradovi Evrope od 39 evra. Leto 2016. od 39 evra. Aviokarte za ceo svet. Argus Tours. Analife. Moja bolnica.
Kažu da je priroda savršena, ali može i bolje. Odeljenje plastične, estetske i rekonstruktivne hirurgije. Opšta bolnica Ana Life u mirnom kraju Zemuna. Tonus, prirodan izvor proteina. Miloš Vasić, moj kolega, novinar nedeljnika Vreme, gost Presinga. Miloše, sigurno sam da pratiš aktuelno suđenje žandarima koji su učestvovali u incidentu tokom prošlogodišnje parade kada je fizičkoj sili, kada su fizičkoj sili bili izloženi brat premijera Aleksandar Vučić, Andrej Vučić i Predrag Mali, rođeni brat gradonačelnika Siniša Malog. To je isto tako jedno od onih suđenja koje se razlaže. Aj, kad ćemo zakažemo? Pa za jedno dva meseca bismo mogli, jer je svima vrlo neprijatno u toj priči. Opet se Vučić bio prvi zaleteo, mislim na Aleksandra. Da istoga dana bubne opet u živu televiziju da je njegov brat ispio batine samo zbog imena u ličnoj karti. Ja čisto sumnjam da su niški žandarmi uopšte čuli da Aleksandar Vučić ima brata. I to je bila jedna od onih nervoznih situacija koje znamo. Te ljude su digli recimo u četiri, pa istrpali autobus, pa ih doveli u Beograd. Pa se oni po toj ulici blesave celo prepodne i već su nervozni, natovareni opremom i sve. I sad treba još neko da dođe da tu vrlo lako poleti ruk. Ko je tu prvi počeo i kako? O tome postoje različite priče. Ne bih da utičem na tog suđenja, što bi se rekao. Dobro, ali kada spomenuš suđenje, ja moram da utičem na sledeću temu, a tema je sud. Jer ti si inače u svojoj karijeri, osim policije, kriminala i druge stvari iz tog spektra, tako kažem, pratio i naravno rad pravosuđa. Sećam se puno tvojih tekstova i kolumni koji su vezane upravo za to. Pratio si pritiske na sudove, pratio si pritiske na tužilaštvo. Znaš puno ljudi, pa sam iz tog ugla hteo da te zamolim da za jednu kratku ocenu onoga što mi u ovom trenutku imamo, a što će vrlo brzo biti tema broj 1 u poglavljima 23 i 24, to je stanje srpskog pravosuđa. A problem je od uvek. Problem je pogoršala Demokratska stranka sa reformama Sneže Malović, pa su onda došle reforme na reforme, pa reforma, reforme na reforme i sad smo otprilike tu negde nigde. To se doživljava kao neka vrsta kamenčića u cipeli i stalnog problema. Sad oni umjesto da izbace kamenčić iz cipele, oni bi hteli da ipak malo tu, da i njih ima u toj celoj priči. Lako je s tužilaštvima, njima se naredi i gotovo je. Problem je sa sudovima. Sad imamo nekakvu situaciju, a oko toga će se oglasiti, ako već nije Advokatska komora Srbije, da su sudije apelacionih sudova dobili neke kvote, kojima sad ne bih, ne znam, to će advokati da kažu. Kako sam ja dobro shvatio, juče, ponedeljak, su imali zakazan izvršni odbor. Sad, dakle, da se vratimo na ovu priču. To je situacija u pogledu činjeničnog stanja manje više jasna. Ali ako se premijer u jednom trenutku zaleteo i to doživeo kao napad na sebe lično i porodicu, sad šta će da rade jadni tužioci i jadne sudije? Mislite, Saša Janković, zaštitnik građana, najbolje shvatio celu priču kad je podneo krivične prijave i protiv jednih i protiv drugih. Ali samo okolnost da nekakva dva vojna policajca prate braću. I onda se pritom pravduju da su oni bili izvidnica obezbeđenja kod stana Vučićevih roditelja. Koliko se ja sećam, ne bi to sad da otkrivam, Vučićevi roditelji žive malo dalje, 500-600 metara odatle, a bilo je i kraćeg puta do te kuće.
A onda se pojavljuje onaj misteriozni BMW, registracija BG027TK, koji stoji u kućnom haustoru i gde se žandari svađaju sa vozačem koji je očito vojno lice i auto pripada vojno-bezbednosnoj agenciji. Ovo ne sme da izađe iz auta, ima pušku pored sebe, on pušku duži formacijske, to je normalno, ali je bio dovoljno pametan da upali crvena i plava svetla. Ovo je da ne bi posle bilo neke zabune. Pa je to bilo natezanje, pa i dok na kraju nekakav oficir malo više iz žandarmerije nije došao, rasterao sve to i otero ove kućića. Ali je tu bilo, boga mi, jednog dobrih pola sata koje kakvog natezanja i u samom hodniku od kuće, pored poštarskih sandučića tamo. Da, videli smo neke slike Ivanovi koje je napravila televizija N1. Da, uglavnom su bile vaše slike. Da. I mislim da je jedna priča koja je zamuljena bez ikakve veze i potrebe. Najbolje bi bilo da su ćutali. A i Vučiću, kao i obično, bolje bilo da je ćutao. Pa nismo mogli da ćute, mi smo objavili snimak na internetu. Znam, pokažu, da. Potukli se dobri ljudi, jaka stvar. Šta, kakve veze i majca. Velika stvar. E, sad si mi dao provokaciju da te pitam o, dakle, još iz vremena Koštunice i pokojnog premijera Zorana Đinđića postoji ta podela, ministarstava sile, takozvanih, ko kontroliše vojsku, ko kontroliše policiju. Evo i ovde je bio spor između vojske i policije koji je dobio neke jako velike dimenzije. Jel danas vidiš tu vrstu odnosa konkurentskog i borbe za kontrolu? Ili misliš da je ovo bio samo incident? Koliko ja shvatam, svaki vlastodržac u Srbiji bio ove ili one strane, u principu premijer, ima kontrolu nad oba resora i termin ministarstva sile je Koštuničin termin. On je to smislio. Ali drže kontrolu nad oba resora i tu, mislim, ne mogu da zamislim sukob između Bate Gašića i doktora Stefanovića Nebojše. Ne vidim ono, kako bi se i zašto, kad se zna ko je šef i šta šef ne voli. Ne voli da mu se ministri svađaju, osim ako im nije tako rekao. Da te vratim malo na medije. Jedna od tvojih svežijih kolumni bavi se izveštajem Saveta za borbu protiv korupcije kada su u pitanju državne pare koje se generišu u oglašavanje i to u medijima. Šta je tebi tu najzanimljivije? Što je meni najzanimljivije, to je odnos novinarske profesije u toj celoj priči. To je jasno da danas imaju. Ugrožavaju nas krajnje ozbiljno. Pitanje je samo koliko mi možemo da podnesemo. Mislim, meni je lako. Ja radim u potpuno privatnoj redakciji. Vreme su novine koje su u vlasništvu nas nekolicije. Ali ako neko nekome kaže nemoj se oglašavaš tamo, neće dobro završiti, taj će prestati se oglašava i sad koliko mi sirotinje možemo da podnesemo, koliko tezgi možemo da nađemo, a svako ima poneko, toliko ćemo izdržati. Ne plašim se ja autocenzure što se toga tiče, ali ima puno mlađih kolega i kolega iz drugih medija štampanih i elektronskih koji su u onom položaju koji se danas zove prekarni. Ima i za to srpska reč sirotinski i nesigurno. Vidio sam i jedan od tvojih tekstova ili tvojih kolumni u naslovu je stajala brojanje tuđih, a skrivanje svojih novaca. Dakle, da, vrlo zanimljivo. Zapravo, evo, kao da postoji neka vrsta kampanje ponovo protiv medija koji su ikada dobili bilo kakav novac iz, recimo, fondova Europske unije i tako dalje. Kao da Europska unija ne daje novac i policiji, i pravosuđu i ne znam, svim drugim sektorima. Naravno, i to se pojavljuje u novinama u čiju vlasničku strukturu nisu isto tako baš taj sigurni. O kojim novinama govoriš? U politici. Dobro. Da, znamo i jasno i glasno. Ko je vlasnik jednog dela politike i ko je vlasnik jednog dela novosti? To nisu mali delovi. Ono čovjek krene da čačka i završi na Devičanskim ostrvima i odande opet nema ništa soli na repe. I onda sad takvi meni popuju, ali to je sve intonirano u duhu ranih 90-ih
No to kao, kaže, ko ih plaća, a? Od čega mu tetka živi? Tada, upravo sam to i to da te pitam, jer to zaista ne pogrešivo podsjeća na prozivke stranih plaćenika i tako dalje iz perioda 90-ih. Pa podsjeća, naravno, mislim, ali sve se to javlja kao oni virusi. Prvo je strašno virulentno i gadno i može se umre, a kasnije ono oslabljene generacije virusa, kihneš dva puta i gotovo je. Ja ovo gledam kao oslabljeni virus. Ali se desilo da se neko setio da bi mogao da podgreje i tu priču sad. Znam da si pratio ovaj kopernikanski obrt sa kurirom, sa tabloidom kurir i ovu jednu vrstu medijskog rata koji nemilosrdno funkcioniše, besni, da tako kažem. Kakav je tvoj pogled na prošao si razne, to pitam te zato što si prošao zaista razne periode u odnosima raznih novina i usporni padove i razne bitke, da tako kažem. Ja delim stav mog glavnog urednika Žarkovića o tome. Da Žarković je negde napisao u jednom trenutku da bi u ovom medijskom ratu najbolje bilo da nema preživelih. Eto ih tamo, nek se upropaste, nek se ukokriju do mile volje. Mislim, ja iskreno da kažem, ne delim mišljenje onih ljudi koji kažu da treba gledati Pink, pogotovo težak reč, jel? Jer to je disanje galame i diverzija, skretanje pažnje. Neki misle da je gledanje jutarnjeg Pinka kao slušanje dnevne zapovesti u vojsci. Jer što ujutro bude na Pinku, Boga mi će preko dana i da se dogodi. Pa neka nek se događa. Mislim, ja moram da kažem da sam prema svemu tome, kao i prema ovoj sadašnjoj vlasti, uglavnom ravnodušan. Malo mi je dosadno. Dobro, postoje mediji koji neskriveno rade za pojedine političke opcije. Jedan deo takvog ponašanja svet je davno prihvatio i smatra se normalnim. Ne smatra se možda normalnim da se na medijima elektronskim, posebno sa nacionalnim frekvencijama, to događa. Ali da to postavim malo drugačije. Izborna kampanja je očigledno počela. Šta ti se javlja kao iskusnom političkom novinaru? Šta ti se javlja kada je u pitanju ovih nekoliko meseci ispred nas? Biće pakao. Biće pakao ne zato što je tu stvarna borba za vlast. Oni će izbore dobiti, mislim, to je apsolutno jasno. A problem sa njima je u nečem drugom. Oni bi hteli sve. Oni bi hteli sve i odmah. Što bi rekli Italijano. Tuto je subito. Oni bi hteli sve i odmah i njima smeta im i najmanji glasić i ono najmanje neslaganje. Ne znam koja kadenca vatre, što bi rekli vojnici, odnosno u ispaljivanju saopštenja raznih odbora Srpske napredne stranke. Niko ne može da zine negde u gradu, evo kao ti i ja sada, očekujem saopštenje. A vi kakvi ste bili? A šta ste vi sve upropastili? Pa pogledajte se, ogledalo, što bi rekao premijer Vučić onomad u petak, stid vas i sram bilo. Jedan od intervjua sa tobom, mislim, za Slobodnu Evropu, nosi naslov Vučić odgovara na neizrečene optužbe. To je jedna od onih vrsta političkog ponašanja kada, ako ja dobro razumem, se u stvari preventivno čovjek politički angažuje kako bi možda izbjegao. Ili napad je najbolja odbrana. Mislim i da je to bila u tekstu jedna teza. Može biti da sam tako nešto rekao. Gde su ti tolike, jel vidiš ti te tolike napade i tolike otpore? Pa ne vidim, u tome je problem. Vučić je stalno s nekim u svađi. On se stalno prenemaže. Eto, kao samo što me nisu. Ali ja mislim i tako diže svoju zaslugu, svoju borbu za Srbiju, kako on to već zove, diže joj cenu jer izmišlja pretnje kojih nema. I to je, mislim, meni je to potpuno jasno i očigledno. I onda se ide na one razne preventivne udare koje prepušta Nebojši Stefanoviću. Da smo pratili novinarku ili nismo? Ja i kažu prorok Stefanović, kaže, sad ćete da vidite šta će biti ovih dana. Da je ćutao, cela bi ta stvar prošla manje i više neprimećena.
Ali kad je on napravio scenu na televiziji oko toga, sve govoreći nešto o naoružavanju Hrvatske, što mu inače nije sektora lajda dobro, pa ubaci tu rečenicu usred nekakve priče, pre i posle toga razgovara o hrvatskom oružju. I onda svi kažu, čekaj polako, ovaj svašta zna. Ja ne sumnjam da je on bio napred obavešten. Nagađam i tako. Ali, mislim, to se ne radi javno. Mislim da Vučiću u vladi potreban jedan specijalni savjetnik za razlikovanje ispravnog od pogrešnog. Koga će tako konsultuje, pitaju, jel ovo ja treba da uradim, a ovaj kaže, nemoj, ili uradi, ali ne tako. Dobro, ali hajde da pogledamo i drugu stranu. Kako napraviti razliku između stvarnih grehova u ovoj medijskoj situaciji, bivše vlasti, i onoga što im se stvarno pripisuje iz neke političke i pre svega izborne motivacije? Pa postoje nekakvi realni jasni pokazatelji koje samo treba korektno prvo shvatiti, a onda i koristiti, ali korektno. Znači, nije, kako se to zove, žuta ološ elita. Nisu oni krivi za ekonomsku krizu iz 2008. Njih je to snašlo i snašlo ih je žestoko. Međutim, tu, očito, sa tima koji su stalno nabusiti, stalno bi se svađali, stalno viču, na kraju nema razgovora. Ja gledam sirotog Šutanovca, to u petak u Skupštini, kako objašnjava nešto i daje neke cifre. Ne pomaže mu ništa. Ne pomaže ništa jer je rečeno, Barjak je razvijen, sva je pamet u trubi i truba trubi, mi smo rodoljubi, a vi ne postojite. Dobro, naravno, zbog specifičnosti parlamentarnog zasedanja, to je druga priča, jer se sednice Skupštine prenose na drugom programu, pa se i to neretko, da tako kažem, koristi kao medijski prostor. Ali kako ti deluju priče o integraciji opozicije? Ti ono uopšte deluje kao, da kažem, jedan politički prostor koji na bilo koji način može biti integrisan, ne naravno u jednoj koloni, jer to sigurno neće se desiti, ali možda u dve ili u tri. Ovog trenutka ne vidim nekakvu veliku šansu. Dokle god oni sede i bave se vlastitim sujetama. Oni su sami se okliznuli, sami pali, sami se ugruvali, pa nek se sad sami leče. Mislim, ja stvarno izgubio sam svaku nadu više. A dobro, ja sam amater i mrzitelj. Možda nešto urade, ja im želim da urade nešto. Ali na ovaj način teško. Hvala ti. Vratit ćemo se u studiju za minut dva. Dobitnik Ninove nagrade za 2015. godinu. Višeslojna priča o životu, smrti i onome što ostaje iza njih. Po mišljenju mnogih kritičara, najbolja knjiga jednog od najznačajnijih srpskih pisaca današnjice. Islednik, Dragan Velikić i Vaša Laguna. Tonus, visok sadržaj biljnih vlakana prirodnog porekla. Analife, moja bolnica. I mi hoćemo da budemo mama i tata. Čudo nastajanja života kao na dlanu. Gledajmo bebu od samog začeća. Odeljenje vantelesne oplodnje. Opšta bolnica Analife u mirnom kraju Zemuna. Zvončići, zvončići zvone ceo dan. Pomozite drugarima da ostvare svoj san. Zvončići, zvončići, ceo svet je tih. Pomozite da imamo topao dom za njih. Zvončići.
Zdravlje je jedina dobitna kombinacija. Prizma Kragujevac. 034-330-200. Imam cilj. Uradit ću to što treba. Loptica uvek leti onako kako je ti udariš. Koliko se trudim i treniram, toliko napredujem. Treba da radiš kako trener kaže. Čuvam svoju odbranu. Čuvamo i popravljamo teren. Odgovornost. Tonus. Visok sadržaj biljnih vlakana prirodnog porekla. Još Vasić, moj kolega i novinar Nedeljnika Vreme, gost televizije N1 i večerašnjeg Presinga. Razgovaramo o predstojećim izborima i kampanji koja nas čeka. Mišo, jedan od fenomena koji se pred izbore i vrlo brzo nakon završetka izbora, kad se vidi ko je pobednik, događa, jeste taj fenomen preletača. Ili pamtiš da je nekad bilo više preletača nego danas? Recimo, danas u Srpskoj naprednoj stranci imamo, ja mislim, predstavnike svih stranaka, uključujući ranije, jeli, i DS, i DSS, i SPO, i SPS, i SRS, i tako dalje. Ranije nije bilo nekog tako jakog i tako privlačnog za preletanje. Bilo je to i tamo, pa se malo to i plaćalo. A ovi sad, kad vide šta je od sebe napravila Srpska napredna stranka, naravno su navalili komuve na nešto, jel? Da. Tako da me ne čudi. Kako ti izgleda politika Vojislava Šešelja? Dakle, dok nije izašao iz Haškog tribunala, očekivalo se da će ući u žestoke konflikte sa Srpskom naprednom strankom. Nekako utisak je da je to izostalo i da tu postoje, tako kažem, različiti pogledi gledajući iz ugla Srpske radikalne stranke ka jednoj i ka drugoj strani, ako se gleda premijer i ako se gleda predsednik. Vojislav Šešelj nije glup čovjek, to da se razumemo. On je svakakav, ali nije glup. Čovjek je shvatio gde je moć, gde je vlast i da mu je pametnije da ćuti, pa makar sedao i u reality showima, pa tamo da priča što god mu padne na pamet, ali nije slučajno mnogo protiv vlasti. Ostalom, ja mislim da ni Toma Nikolić, ni Aleksandar Vučić nisu zaboravili njegov i poslednjih nekoliko knjiga iz serije od 114 ili 15 dok je doguralo. Koje se malo spominje. Da. Ali ne piše ih više? Nema više knjiga? Pa nema više knjiga, nema više para. Radikali su ostali izvan parlamenta, prema tome to znači drastičan pad prihoda. Sad ono nešto, se i članstvo malo osulo, pa ni članarine nije baš da nešto mnogo ima. I sad je vreme da se bude skroman. To je onih 7 mršavih krava biblijskih. Ali doći će i to na svoj polak. Ali sve analize i istraživanja javnog mnjenja predviđaju dosta solidne šanse, tako kažem, za Srpsku radikalnu stranku i u Vojvodini pa i u Srbiji. Pređu cenzus, da. To čini mi se realno da će preći cenzus. Da li misliš da će Vojislav Šešelj koji je u opoziciji i Vojislav Šešelj koji uspeo da uđe u parlament biti iste osobe u političkom smislu? Ne, nećemo više nikada imati onog Vojislava Šešelja sa onolikom Srpskom radikalnom strankom iza sebe kao 90. godine. Ne. Ovo će biti neka minijatura. Koliko je nezgodna za vladu ova situacija sa zahtevom Haga da isporuči troje pripadnika Srpske radikalne stranke zbog, kako tvrdi Haški sud, nezakonitog i nedozvoljenog uticaja na svedoke u slučaju Šešelja? Intimno u dubini duše. Ja sam siguran da bi oni najviše volili da ih spakuju i pošalju u taj Hag. Ali problem je sad što bi na taj način razočarali o vladi. Na taj način bi razočarali jedan značajan deo svog biračkog tela koji je prešao od radikala i koji Haški sud ne voli nikako. Ima za to svoje razloge. Jedan od procesa za koji sam siguran da si ga pratio jeste u poslednje vreme, jer si pisao o njemu, jeste proces za rehabilitaciju generala Nedića, ratnog predsjednika vlade.
Srbije. Si ti fin je prema njemu. Dobro, tako se kolokvijalno, jeli, ili, da kažem, kvisliškog predsjednika vlade, možemo i tako. Domaćeg izdajnika. Domaćeg izdajnika. Da, Slobodan Jovanović ga je stavio na listu domaćih izdajnika na prvo mesto. Evo, citata iz tvog teksta. Zamislite da se u norveškoj štampi pojavio naslov rehabilitacija Vidkuna Kvislinga ili u francuskoj štampi rehabilitacija maršala Petena. Pa da zamislimo, šta bi se desilo? To je nezamislivo. Kad bi se to tamo... To je nezamislivo. Apsolutno je nezamislivo. Niti bilo kome u Norveškoj ili Francuskoj pada tako nešto na pamet. A ima još nekoliko kvislinških režima na koje ljudi ne vole da ih podsjećaju. Izgleda smo, Srbi i Hrvati, jedini koji nekako nikako da prebolimo naše kvislinge. Ovi tamo služe mise za dušu Ante Pavelića i Mile Budaka, pa čak i ulice nazivaju. A ovi naši su hteli da nazovu trg u Smederevu imenom Miteljotića. Pa je neko podviknuo, ama ljudi ste vi normalni. Ali smo zato vladiku Nikolaja proglasili za sveca, pa sad to je valjda neka uteha. Koliko god da se možda i tebi čini nespornim, ipak u društvu postoji neka vrsta polemike, jeli javno, među istoričarima u stvari najviše. Ima jedna grupa koja zaista smatra da ga treba rehabilitovati. To je činjenica, hteli s time da se suočimo ili ne. A šta je za tebe nesporno u vezi sa Nedićem? Kad bi te neko pitao ko je taj čovjek bio? Nesporno je da je bio simpatizer nacista od pre Drugog svjetskog rata. I da je uzeo da radi to što je radio iz svog dubokog uverenja da će Treći Rajh pobediti. I pravio je sebi mesto u novom poretku evropskom. Mislim, to mi je jedino jasno i nesporno. Sve ostalo je zločin. Da, postoji spor oko toga da li je direktno vršio zločin ili samo pomagao u izvršenju zločina. To je jedna od tih teza koja se javlja. Biti na čelu izvršne vlasti, pa i takve marionetske kao što je bila ona, je već zločin samo po sebi. Ja želim, paradoks je, ima tu dva pravna paradoksa. Prvi pravni paradoks to je da Nediću nije ni suđen. To je skočio kroz prozor. Drugi pravni paradoks... To se dovodi u pitanje. Kažu, možda je bio gurnut. Jedan matori Udbaš mi je pričao koji je u to vreme to radio. Kaže, pa nismo valjda ludi da ga ubijemo. Imamo tako čisti, jasan slučaj, bolje od Ražinog. Kažem, u celom svetu, evo. I niko im ne bi reč rekao. Da su ga osudili na smrt i lepo streljali. Prema tome, to je i za njih bio gubitak. Druga pravna priča je taj potpuni paradoks po zakonima Kraljevine Jugoslavije. I Milan Nedić i Draža Mihajlović bi nakon rata bili obešeni, najverovatnije. Jer se izdaja zemlje i prelazak na stranu neprijatelja i direktno odbijanje poslušnosti svom suverenu, što se u Dražinom slučaju ispostavilo tek septembra 1944. Se kažnjavalo smrću. Tako da ne razumijem. A zbog čega, po tvojom mišljenju, su neke stvari koje se čine potpuno nespornim i dalje sporne u Srbiji, u srpskoj društvu? Pa imamo tu revizionističku tendenciju koja potiče iz frustracija onoga što se za vreme komunista lepo zvalo crna reakcija ili slavska reakcija. Ja ne vidim... Mislim, malo mi je to zagonetno. Ne mogu da shvatim motivaciju tih ljudi. Ok, jesu komunisti radili svašta 44. 5. Ali su vrlo ubrzo i prestali. Isto kao Hrvati sa Blajburgom. Mislim, u Jasenovcu niko nije stradao zbog Blajburga. Obrnuto, na Blajburgu su stradali zbog Jasenovca. To je Stipe Mesić lepo objasnio u više navrata. Evo, kad već pominješ Blajburg, sad se ponovo pokreće, tako kažem, jedna vrsta javne polemike u hrvatskom društvu, zato što je, mislim, vlada gospodina Milanovića prekinula formalne veze vlade sa tom samom ceremonijom u Blajburgu. I evo sad postoji inicijativa da hrvatska država ponovo postane pokrovitelj. Pa to spada u klerofašističke tendencije Karamarka i ove njegove ekipe.
Ali mi se ta vlada ne čini kao da će potrajati. Upravo zbog tih, kako bi rekli braće Hrvati, sve to nazorskih razlika. Jeste Božo Petrov mali klerikalac i ministrant. Ali ipak, mislim, tu ima još 15 saborskih zastupnika na kojima počiva Karamarkova većina HDZ-a. I tu neće ići tako. A da li pre svega misliš da oni sami mogu da odvedu u svoju vladu jeli, u tom pravcu, u pravcu nestanka s političke scene, ili možda, pošto znam da imaš puno veza u Hrvatskoj i dosta vremena provodiš gore, da li ta jedna vrsta građanskog tela Hrvatskog može da utiče snažnije na to, na opstanak ove vlade? Ono što je tu najvažnije, to je da Socijaldemokratska partija SDP Milanovićeva sačuva koheziju i ojača, a to će se desiti, kako da kažem, neizbežno, jer ne zaboravimo da su oni bez Mosta bili u pogledu broja glasova tu negde pata karta. Gotovo izjednačeni, s HDZ-a. Pa je onda Most se cenjkao i ponuda HDZ-a je bila bolja. Kako gledaš na ove kontroverze u vezi sa ministrom kulture Zlatkom Hasanbegovićem? On je već stigao jedan dobar deo Hrvatske da isprovocira sa svojim potpisom. Postavimo Bojana Dimitrijevića za ministra kulture u Srbiji, pa ćemo vidjeti kako im je. Istoričara Bojana Dimitrijevića, koji se bavi Nedićem, jel? Da, na njega mislim. Ili Srđana Cvetkovića, ima i taj drugi. Da. Mm-hmm. Potpuno sve. Da. E su na duge staze održivi ti stavovi? Mislim da se uz sve napore... Kad kažem duže staze, ne mislim na vekove, ja mislim na narednih nekoliko godina. Mislim da se uz sve napore evropske ekstremne desnice i klerofašističke desnice nikad neće moći postići taj cilj izjednačenja komunizma i nacizma. Što god evropski desničarski poslanici olupetali tamo, to jednostavno ne može. Protivno je zdravom razumu. I ne vidim neku šansu i neku perspektivu. Ima ta teorija da su odnosi Srbije i Hrvatske najviše napredovali u vreme HDZ-a, da su praktično na neki način malo usporene rešavanja tih otvorenih pitanja između Srbije, između dve zemlje za vreme gospodina Milanovića. Kakav je tvoj utisak? Sanader i gospođa Kosor su bili u stanju da ekstremiste zadrže i drže pod nekakvu vrstu kontrole, a i bilo im je jasno da bi im najpametnije bilo da budu sa Srbijom u dobrim odnosima. Karamarko, koji je u panici, jer nije siguran u sobstvenu premoć političku, ni u stranci, ni u saboru, mora sada da podgreva malo te ustaško-partizanske priče, a ovaj nesretnik koga su doveli iz Kanade, Orešković, za premijera, to jadnik ne razume uopšte. Dobro, i važno je da razume neke druge stvari, jeli? Da razume... Razume se, on je menadžer. Da, on je čovjek menadžer, ja mu želim svako dobro u tom smislu. Ali teško da će sa ovakvom vladom i sa ovako ukrštenim oprečnim interesima i sa ovako halapljivim i bezobraznim tajkunima i industrijskim magnatima u Hrvata da izađe na kraj. Neće lako. Dobro, da zavirimo i kod drugih komšija u Bosnu i Hercegovini. Nekako to, taj plamen koji se održava u pogledu tog pitanja referendum, ne referendum, hoće li ga biti, neće li ga biti, ili ga podržava Srbija ili ga ne podržava, dosta neprijatno utiče na tenzije u Bosni i Hercegovini. Verujem da imaš neki svoj stav o tome. Ja mislim da Mile Dodik podgreva tu stvar, jer njemu jedino što mu je sad preostalo, to je nekakva uvijena pretnja aluzijom na secesiju eventualno. Koliko god to bilo nemoguće. I on ljulja čamac, jer je i on jadnik u panici, njemu nije lako. Veruješ da to nije, da tako kažemo, realna opcija? Mislim da kakve god ocene dolazili iz Sarajeva? Mogu oni da prave referendum. Mogu da donesu zaključak i da ga odnesu posle, jer od toga ništa biti neće i onako. Dobro, da se vratimo još jedan puta na ove naše izbore i na... Ajde da nisu radikali jedini koji su na desnici. Kakva je tvoja procena sa ovim ostatkom desnije desnice, čini mi se, od same Srpske radikalne stranke?
teško da se može biti desno. Možda je Džingis Khan desno od Srpske radikalne stranke. Ali ova ekipa klerofašisti, kleronacionalisti, DSS, Dveri i to. Oni ljudi imaju u anketama nešto. Na lokalu su čak negde i dobijali par odbornika. Ali su se iskompromitovali DSS cepanjem, a Dveri svojom kadrovskom politikom. Dobro. Evo da privodimo lagano ovaj razgovor kraju. Ono što Srbiju čeka, nezavisno od izbora, jeste to najavljeno otvaranje poglavlja 23 i 24. To su poglavlja koje se bave pravosuđem, ljudskim pravima, borbom protiv korupcije, medijima i tako dalje i tako dalje. Dakle, najavljeno je otvaranje poglavlja za mart. Da li imaš osjećaj da se to možda neće desiti ili veruješ da... Ja mislim da će se to desiti, ali to će biti kao i u slučaju Hrvatske poglavlja koje će biti poslednja zatvorena. Jer Evropi je stalo. Pa da, čak i za otvaranje poglavlja moraju da postoje određeni uslovi. Ja mislim da će se to navući. Nije to neki veliki problem, političko pitanje. Njima je stalo da se to otvori, da bi mogli da gaze, da gaze, da gaze i da postignu ono do čega je zapravo njima najviše stalo, pravnu sigurnost i predvidivost. Hvala ti na vremenu koje si posvetio gledacima televizije N1. Moj gost bio je moj kolega, novinar nedeljnika Vreme, Miloš Vasić. Ostanite uz televiziju N1. Prijatno večer.